Najbolja mlada violinistkinja u kategoriji do 16 godina je Tina Marijanović iz Šapca, dok je zlatna violina Srbije Tina Petrović iz Grabovice. Tina Marijanović nije prvi put na saboru violinista. Prošle godine osvojila je nagradu zlatna violina sa samo 13 godina. Već 7 godina pohađa muzičku školu u svom rodnom gradu, svira vlašku, srpsku i klasičnu muziku. Na takmičenju se predstavila pesmom Bere cura plav jorgovan i Vasilijinim kolom i Pašona tehničko kolo. Došla sam u Pranje da se takmičim jer sam želela da probam pa da im šta će da bude. I bilo mi je jako lepo i veliko mi je zadovoljstvo što sam osvojila prvu violinu Srbije. Bilo je lepo takmičiti se, ali je bilo još lepše družiti se sa svim takmičarima i drago mi je što sam upoznala i nove prijatelje ovde i jako lepo. I preporučila bih svima koji sviraju violinu da dođu i da oprobaju svoje sreće. Drago mi je što sam došla ovde i stvarno puno mi je srce što sam osvojila prvu violinu Srbije. Za to su zaslužni moja mama i moj profesor Momir Jovanović. Momir Stanović. Bogatija za jedno nezaboravno iskustvo, Tina je ispunila tri zadatka, a to su dođoh, videh, pobedih.